Pozdrav svima i dobrodošli u novi tutorial. U današnjem tutorialu ćemo vam pokazati kako da skinete i instalirate Minecraft 1.7.8. Ovako, link će vam biti u deskripciji. Idete ovdje malo dole. Idete Get this torrent. Get this torrent. I u redu. Ok, ja ga neću skidati pošto ga već imam. Ako, i onda kad vam se skine, idete dvoklik na toga. Evo, ovo prvo. Minecraft 1.7.8. Neće puno trebati, manje 10 minuta će trebati da se skine. Da, naravno zavisi od brzine vašeg neta. Ovo da ikonica hoće da vam bude na desktopu, može i install. Sačekamo se, instaliram. Naravno za ovaj program će vam biti potrebna Java. Ako nemate Javu, daću vam link u deskripciju da skinete. I sad ćemo sačekati samo malo. Da vidimo. Evo samo da pričekamo. Evo sad će to. Sačekat ćemo. Evo da, samo što nije. I da. Evo kad tu Minecraft finish. Ja sad ćemo samo ući. Sad će samo da uđe, evo da se uverite. Sad da vam pokažem kako da napravite baš. Evo da, ovo je odmah za Javu, ću vam tu izbaciti. Sad sačekamo. Ja već imam Javu, tako da je neću skidati. Ajde. Prvo treba da lančuje. Evo ga 100%. I ja sad će da uđe. Evo sad ćemo, evo ga. I sad ovdje ukucate neki email, ja ću na primjer, ne znam, dsk.bil, ja ću sad uđe i verzija 1.7.5. I to bi bilo to, dame i gospodo, što se tiče ovog tutoriala. Hvala vam i vidimo se u sljedećeg tutoriala. Ćao!